večer, divni ljudi. Eto, ja vam se ponovo javljam, zato što je danas dan zaljubljenih. Verovali vi ili ne, baš 21. februara je i dan ljubavi, i dan žena, i dan zagrljaja, i dan dece, i prosto dan kada se proslavlja život. Kako to, sad ćete vi da se pitate, kako to 21. februar? Pa eto, zato što i 22., 23., 24. februar i tako, svaki drugi dan je dan kada se proslavlja život. Dan zaljubljenih je bio pre jednu nedelju dana i baš zato vam se ja javljam sada, zato što mi je jako interesantna pojava kada vidim muškarce kako za 8. mart onako sumanuto jure po ulicama sa nekim karanfilima, ružama, nekim cvećem, poklonima. Nekako mi je to sve usiljeno da baš tog dana oni jadni moraju nama ženama nešto da neki hir ispune ili prosto nas zadovolje, zato što eto, ostalim danima je to kao bez veze ili ne znam stvarno šta je to u ljudskoj psihi što ih tera da baš tako nekim određenim datumima posvete pažnju i sete se tada jedni drugih. Pa mi je još zanimljivije kako mi žene imamo tu neku crtu. Ja sam bila takva ranije dok malo nisam pročitala neke knjige o muško-ženskim odnosima, kasnije ću vam to i preporučiti. I mi, jadne muškarce, onako teramo da oni pamte kada je godišnjica. Aj sad rođena ni manje više, ali uopšte da pamte datume. A njima to nije svojstveno. Znači morate da shvatite da je naš mozak ovakav, njihov mozak je onakav. Znači prosto funkcionišemo drugačije. I jedna pričica koja je jako smešna, interesantna, koja je meni, da kažem, promenila tu percepciju, glasi ovako. Leže muškarac i žena u krevetu, muž i žena, mačka pečena, i žena čita neku knjigu, a muškarac se zablenu u jednu tačku na plafonu. I on tako jedno vreme gleda i gleda. I žena u jednom trenutku provaljuje tu situaciju, spušta knjigu i gleda ga. I sada, u njenom mozgu se odvijaju 4, 5, 655 scenarija, tipa, jao, šta li sada misli? Verovatno je našu drugu, sigurno misli o nekoj drugoj. Ma ne, nešto se baš onako zamislio. Možda u stvari se prisjeća ono kad smo se mi upoznali, pa oni leptirići u stomaku, pa ne, ma ne, 100% ne misli na mene. Ne, mora da, ja njemu nisam privlačena. To je. Ja njemu više nisam privlačena. On se zagleda u tu tačku, neće da gleda u mene, znači ja njemu nisam seksi, ja ne znam, ovo je ludilo. Ma ne, ipak misli na mene. Ne. On 100% misli na onu njegovu koleginicu s posla. Jeste. Ona se tako provokativno oblači i ona njemu skreće pažnju i to on sigurno. I tako to ide. A u muškarčevoj glavi šta se odvija? Gleda on tako u plafon i u njegovoj glavi je, ha, vidio ovu mulu. Mula. Vidio kako stoji tako na plafonu, a ne pada. Kako to ne pada, čovječ? Znači, prosto, naš mozak, ženski mozak, u sebi ima Hičkoka, Spielberga, znači sve redom se u našim glavama onako odvija od tih strašnih horror filmova. A oni prosto, ljudi, eto, razmišljaju o nekim tako stvarima beznačajnim možda za nas. I zanimljivo mi je to da život u stvari čine male stvari. Znate ono, životu su bitne male stvari. I to je nekako moj motiv. I mnogo su mi pomogle te knjige o muško-ženskim odnosima. Ima, eto, preporučujem, na primjer, na početku veze, da, drage moje dame, pročitate onu knjigu, kaže, razmišljaj kao muškarac, ponašaj se kao dama. Jako, jako dobra knjiga. Ili 5 jezika ljubavi, to je dobro i za muškarci i za žene da pročitaju obavezno, zato što pričamo različitim jezicima i prosto trebamo da nađemo taj zajednički. Ima tu još mnogo knjiga, tek ću vam ja to preporučivati u svojim videima. I eto, ja sam nekako onda izgradila kod sebe to da gledam na život kroz te neke male stvari, kroz sitnice, da me to veseli, da me to raduje.
I tako da, eto, meni moj dragi letos, na primjer, je doneo neki, ne znam ja, suncokret, ili tako prođe ulicom, ubere neki cvet, žalila mi se komšika, šalim se, ali tako, usput ubere neko cveće, napravi mi neki onako najobičniji buket i to je tako, tako lepo i tako slatko. Ja mu skoro kažem, mi bre uživamo i kad grickamo kokici, gledamo neki film, ne znam, u tako nekim banalnim stvarima. Znači, prosto nam je svaki dan godišnjica, svaki dan mi proslavljamo tu našu ljubav. Evo ga, stigla je, mi je u Vuku. Ljubavi, pa gde si? Muko, gledaj, ja sam ti donao. Ćao, ja snimam. Ja Ćao, sam drugari. Šta si mi tu donao? A donao sam ti poklon za 21. februar. Dan zaljubljeni. Ja, bre, šta si to sad uzeš? Gledaj ga. Mnogo lepo poklon. Evo, otvori, vidi, pa pokaži ljudima šta si dobila. Ja, šta? Šta je ovo? Pa čekaj, šta je ovo? Koje slovo si bilo? Šta je ovo? Šargrepa. Ljubavi, šargrepa je puna vitamina E i to je za tvoje divne oči, da ti nahrani oči. Da gledam tvoje divne oke i da uživam u njima. Vitaminčići, malo vitaminčića. Jao, eto, evo da. Kaže meni ova baka Zora, ovaj, pored naše ovaj, zgrade, kaže, joj, dete, ti se opet zaljubilo, ali nemoj, molim te, sve ruže mi ovaj, povra. Ali gledajte, ljudi, ovaj, nešto razmišljam, nije samo ovaj, cveće, parfem, skup i ne znam nija šta. Pokažite vašu ljubav tako što i operete sudove, i očistite prašinu, i stavite veš u mašinu za pranje. I to je ljubav. Zapravo, ja mislim da je ljubav ovaj, ti mali znakovi pažnje svim danima. Znači, godin ima 365 dana. Ovaj... Da, jako je zanimljivo to da, eto, znaš, ono kao 5 dana se nešto dešava. To. Znači, ne znam ja, rođena, godišnjica, nova osim godina, mart, da, nova godina, da, zaljubljenje, a što ćemo ostali 360? I to, znači, to je meni nevjerovatno kako neke žene prosto žive za taj dan. Zato što izgleda da su neki muškarci samo tog dana ono kao ok, prema njima i nešto se da, tu sprema. A šta mi je još mnogo zanimljivo? Šta neke žene isto rade? Pre godišnjice braka, na primjer, one prate sad muškarce da li oni tu nešto smišljaju, da se tu nešto dešava, se kuva neko iznenađenje i sad dođe taj dan, on se jadan ne seti, i onda daš ona negde tamo veče i ona kreće. Pada mrak, ne! Ti nisi zadovoljna, opet si zaboravio! Razvod braka, gotovo, puca! Ludnica, da. A on jadan u stvari misli o tome kako da obezbedi porodicu, na primjer. Da, i to je nevjerovatno. A otkud tebi inspiracija tako kad prođeš ovaj... Pa to je, ja živim u trenutku i tako sam odlučio. Znači da kad prođem, ako vidim lep cvet, tad pomislim na tebe. I tad ti ga ubere i donesem. Sad sam bio kod komšije. Znači ništa ne misliš na mene u poslednje vreme. Pa da ti kažem, i to je ovaj, zima je, znači nema cveća. A, da. Ali zato ima lepe šargarepe. Pa i to što kažeš, baš je lepo. Prljavih sudova u kuhinji. Ovaj, sad smo dobili bebu, pa ovaj, malo... Prljavih pelena, znači svašta ima nešto gdje bi ja mogao tebi da pokažem ljubav. I to je zapravo to. A sada, time for kissing! Mi ovako imamo jedno zvonce. Kaže ring for a kiss. Ne znam da li to možete da vidite vi, da tu piše ring for a kiss. I tako mi, ja zazvonim ili on zazvoni kad hoće ovaj jedno poljubice. Imamo i zvonce za seks. Ju! Nemamo zvonce za te stvari. Zato imamo šifre, ono, tipa veš mašina i tako to. Pričat ćemo o tome u nekom od narednih videa. Mislim da je naša beba odahtjela ljubavi. Ajde. Ćao, ljubavi. Vidimo se, sve za te umazala od Karmina. Drugari, šta da vam kažem? Eto, mislite o ovoj temi. Slobodno se subscribeujte na moj kanal. Znači, to vam je ovo dole crveno dugmence koje treba da pritisnete. Potpuno je besplatno i dobijat ćete notifikacije kada stigne neki moj novi video. Pišite mi o čemu da pišem i tako, ljubim vas ja. Ćao, radujte se životu!